Nakon dugo vremena razmišljanja i odlučivanja odlučili smo kupiti MIG-MAG aparat za varenje bravarije i odluka je pala na ovaj Telvin Maxima 160. Sad zašto snima ovaj video? Nema baš običaj snimati ovo otvaranje kutija, to mi više kao je za neku dičije emisije, ali kad sam tražio karakteristike ovog aparata, nisam našao niti jedan video koji spominje njega, niti se otvara, ni šta ima u njemu i tako dalje. Meni je bilo bitno jer radi samo sa žicom na flux ili radi i na plin. To nisam mogao nigdje naći, njihove stranice su relativno nepregledne. I onda sam kupio ovaj aparat i to je to. A baš o tome kako sam ga kupio. Zadnji put na zadnjem videu zva me neki čurin. Ljud ko pas. I to s pravom. Zašto? Neki čurin je prodavač iz firme Alati Milić ovdje u Splitu, koji prodaje i Makitu i sve ostalo, i među ostalo prodaje i ovo Telvina. A zašto sam ljutija? Zato što sam zaboravio spomenuti da je on većinu naše firme opremio alatom. Sad, da sad ne bi ispalo da neki ja hvali ovako onako jer smo mi kao dugo se poznajemo i tako to, neka reklama, nije neka reklama, nego htio sam napomenuti da čovjek je odličan prodavač, malo je čudan. Znači koji se s njim susretao ima razne dojmove, ali čovjek vam neće prodati ono što ne valja. Ja sam masu puta zanimljenija, ja hoću baš ovo, hoću baš ono, uključujući s ovim aparatom, ja sam htio kupiti nekog Kineza, on je rekao ne budi lud i tako dalje. Masu puta se dogodilo da je rekao, ja ti neću prodati to smeće, kupit ćeš ovo. Ok, možda je bilo skuplje ovo ono, ali ja sam iz tog razloga puno zahvalan. Znači, nastavi s videom, znači, Alati Milić u Velebitsku u Splitu, tražite Nikija, on će vam pomoći sve što treba. Znači, klasika, sad dobije snimati. Upustvo, stipalika, špula. Ovo je eto za vidjeti stipaliku. Gorionik. Tekne za struju. Evo, kupio sam ovo Nikija i ove ventile za bocu. Bocu sam, evo, napunio, atestira. Spojit ćemo je na gumu i u sljedeći video ćemo demonstrirati kako radi. Ovo sam samo htio kratko reći da će biti ovom aparatu malo, pošto već nema od drugih što su ga kupili. Nisam napomenuo najvažnije. Radi i na plin i na flux žicu.